Jel ovo imanje Miličevićevi? A čije bi bio? Hvala lepo. Spregni kola, Nikola. U redu, ve. Odnesi ovu kuću. Dobro, gazda. Tu li si, Vičentije? A gde bi bio? Ovde sam ja svakoga dana, u isti čas i u isti minut. Nego ti, brate, zakašnjavaš. Bio sam od jutra u Beogradu. Ajde, sedi, molim te da ne gubimo vreme. Tvoje su crne. Samo pod jednim uslovom, molim te, da igramo kao ljudi. Bože, Arso, pa kako smo do sad igrali? Prvo i prvo ne smeš da uzvikuješ. Jer ti, brate, kad pomeriš jednu figuru, toliko drekneš kao da osvajaš neku tvrđavu. A to mene, prestravi me, brate. Znaš da imam meko srce. Eno juče, kad si me ono matirao, toliko si dreknuo da umalo nisam dobio lupanje srca. E, dobro, dobro, golube moj. Kad ti od jutra postavljaš uslove, onda ću i ja. Prvo i prvo, neću da mi po dva časa misliš pre nego što povučeš potez. A drugo, brate, ti kad hoćeš da povučeš figuru, toliko drhćeš kao da će da potpišeš menicu. Onda stenješ, brizneš nokte, čupaš brkove i radiš uopšte tako neke strašne stvari da čoveka sramota te pogleda, brate.